kultna novosadska grupa Majlija večeras obeležava, verovali ili ne, 45 godina postojanja. Koliko je brzo prošlo vreme od 1979. do danas i šta su pripremili za koncert u Studentskom kulturnom centru Novog Sada, reći će nam Bogoljub Banjac. Čombe, Čombe, dobro jutro, dobrodošao u Jutarnji program. Dobro jutro. Bolje vas našao, kako se kaže, da. U početku. Posle ćemo vidjeti šta će biti. 45 godina, verovali da. Ili ne, evo i na majici to piše. Da, ba ni, vidi, to je stvarno slučajno, nismo mi, ja to ne razmišljam, znaš. I sad šta je bilo, pa uvek se neki povod gleda. Ne znam, neko kaže, pa vi ste 79. A Majlija ime postoje od 79. A smo se tako nazvali. I ovo je jako stvarno. I onda je ta priča dobila, eto, težinu. Neverovatno koliko je godina prošlo. Pa samo ja dolazim na vaše koncerte bar 20 godina. Pa ja sam to da primetio. Došao mi čovjek, kaže, ja sam 100 puta najmanje gledao. Ju, gledam, rekao, ovo je fenomen. Mislim, ne veruješ. Ali dobro, znaš kako mi sviramo, pa sve kroz neku maglicu lepu, finu. Ružiće se s novi to. I evo, večeras koncert, onako da zaokruži celu ovu priču. Tu priču, da, koncert, vidite, ovako, pošto mi imamo 70 i nešto pesama. I sad smo mi u fazonu bili da što više pesama da odsviramo na tom koncertu. Pošto je bilo kako, znaš, ono, ovo ja ću ovako, ovo ja ću ovako. Nećemo, ćemo da sviramo te naše pesme, pošto je naša publika. Mi uživamo na probama u tim pesmama koje nikad ne sviramo. Koje su dobili sad novu formu i sve. Da. I sad su ovaj... To ćemo da im poklonimo ovim našim... Mi se znamo se, bit će to ljudi koji su stvarno dugo gledali. To je neki poseban i događaj i osjećaj. I ovdje sad baš sam spomenuo prošli put i RTV mimo, pa ja ovdje kad dođem, meni osmijeh ne skidam s lica. I nama je osmijeh. Da, ja ne znam, ali to se desi, sad da li je to hteo neko ili ne, to se tako desilo. Uvijek volimo kad nam dođeš u goste i kada odemo na svirku, naravno. Hvala vam, da. Ja znam da ću biti večeras, je li tako? Šta publika može da očekuje? Naravno, navikli smo na odlične svirke, a Majlija je uvijek odlična energija. Ovo će biti, kažem ti, 45 pesama, to je malo i teret, i ne pošto je dugačko. Ja znam kad sam kao, aj sad za spisak. To sve je kao, mi gledamo da ima nekog ritma, svaka pesma, svaka druga, pa da ima neku formu. 45 pesama, ja krenem da pravim spisak, ja gledam na pola, pa što je sada? A znaš kao praviš, ovdje ćemo sporo, pa ovdje, i sad ja gledam, šta je ovako, fu, na gomilu, 45, i onda je krenulo. Svako, znaš kako je s drugarima iz benda, svi su pametni, ne znaš, dok se kosa ne uvati, svi su pametni preko sidbe. Ja imam te njih matore, fore seljačke, poljoprivredne. Peca Igor, tako mlade snage. Peca Igor, i ovdje... I ovdje pravi deda, je. I ovdje. I lepi zomba, da. I lepi zomba. Tako je, vas trojica ste od početka benda, jel? Oni su još malo mlađi, znaš. Malo mlađi, da. Ali dobro, to je, znaš, to je stvarno posebna priča. Spomenut ćemo i pokojne, imamo veće i čole. Stvarno je lepa priča, mislim. Ne obraća čovjeka, ima tu i borbe ovake, onake, i tuge, i nepravde, i pravde. Ali nekako je to opstalo. Bez da se opterećujemo, kako da ti kažem. To je verovatno ta neka šifra. Uspeha. Šta je uspeh sad zavisi? Meni je uspeh kao uspeh što misli svet nije uspeh. To je meni propast, znaš. Ovdje kod nas jeste uspeh i sad ćemo se ono vaše priče isto. 89. u točku kada se tražila karta više, tad je već bilo 10 godina. To je prva sredina bila, da. To je isto, radili smo neke čudne stvari. Ali to kad si mlad, kad si zaljubljen u to što radiš, onda to s druge nema smisla za tebe. Sad je za nas dobio velik smisl, životni, znaš. I ovo je sećan se sreda, da. To su se kladili ljudi, znači neko doći sredom, niko nije. To je priča u 80-im. Da će neko doći u točak sredom, sreda, šupalj, da. Ovo se, ono, tukli su se ljudi. Nemam iskustva sa koncertima tog tipa, nisam imao. Kad su počeli, kad je to, neprijatnosti pravi slava. Zato ja ne volim baš slavu kao slavu, mislim se. Nama je bitno da smo unutrašnja ta slava, jel? Tako, unutrašnja slava i ovdje u Novom Sadu ste svakako odavno legende. I to je specifično, znaš, ja to volim da pomenem, pošto je tako otišlo, stvarno to ja ne znam, nijedan bend da je ovako. Mi smo mimo svih bendova, svih tih protokola rock'n'roll, da kažeš, mada, mislim, kontra te, sve je otišlo sa strane, pošto ima neki protokol. Ne mogu ja da budem protokol, ja se desim, meni se pesma desi, mi sad imamo, sad opet snimamo pesme, nevjerovatna stvar. Znaš, i ovaj, saj, pa svi vežbamo tamo gde ima i studio, tako da u studiju Life-u, i ovaj, onda je frka. Dođem i to odmah, zalepimo i to je,
Pa ne znam, sve, mi što smo stariji, sve nam je bolje i lepše, znaš, kod da smo sve zdraviji u glavi. Inspiracija sama dolazi, sama. Tako, pa nema dobro, tu najave. Nas Bog, da. Odabro da to radimo i tako, znaš, očešete, to sad tu ima, izgori čovjek, nije to, znaš, ali mi imamo ovako blentrić sreće, jel? A tu je 45 godina. Pa da, nismo da, na to obraćali, stvarno pražnje, znaš, inače, mislim, čovjek svašta uradi duplo više kad se dobro organizuje, jel, mi smo dobro. Totalno neorganizovani, znaš, mi kad sedimo, to je organizacija, tako ćemo se koje pametnije, jel? Što je jedna odlična priča, razgovarajući naravno sa muzičarima, toncima, da. Svima da. Koji se bave generalno iznimljivanjem, kažu, ok, pratiš svetsku scenu, šta je rock and roll, šta je... Kod nas, Amajlija je rock and roll. Jedino to. E, sad u skladu s tim, ajde da spomenemo možda i AC/DC, jedni od retkih bendova koji je svirao, naravno, od naših sa AC/DC-om, koji ima već 15 godina. Tako je. Ali snima se i film o Amajliji. Možda ćemo sve te priče moći malo da čujemo. Daj Bože, ja sam, znaš kako, sad ću malo ukratko, dugačko ili ukratko. Sad dođe dečko, radi svetla, znaš, ja pitam šta treba, kako treba. Kako osjećaš. Znači ti se primi i radi, jer onda će biti, mislim ja tako kontam, kad ti radiš po svom i loše kad radiš, ali želiš dobro, to bude dobro. Jednostavno je to ta priča. Tako i šta si me pitao, sad se zaboravio. O filmu. O filmu, da, rekomend, da, ja sam, to je dokumentarni, kao to je već godinu i nešto dana ta priča ide, isto ta priča. Mm-hmm. Pošto odmah bilo ko će da me glumila, gledamo kod je Hollywood, ovaj lepi zomba. Dobro ima lepe zube, sigurno. Ja ga obilazim samo kad moram. Da. To sad ja priču ti me, čačneš, ja bi naslije tu priču, znaš. I zaboriš, rokomenda, to je mi je pao. Pa radit će ga kako smisli, kako osjećaju ti ljudi što ga rade. Znaš, mi se ne mešamo, zato malo duže traje, ali će vjerovatno biti dobro da... Tako je, bit će odlično. Mislim, da se ne hvalim ja sad. Da. Ako dobije Nobelovu nagradu za Oscara. Dobro, tebe mladog može peca da glumi to odmah. Pa nema glume, mislim, ovaj dokument. Naravno. To je i najbolje da se tako ispriča. Pa ja mislim, ne znam, znaš... I ovo što radimo, ja ne volim da se mešam. Uvek gledam da pustim te druge, da... Znaš, to mislim što drugi kažu, jel? Kako vas drugi vole, tako ćemo biti voljeni. Tako je. Da spomenemo još jednom, u ulici Branimira Perića, Valtera 5. Dakle, to je nova zgrada Studentskog kulturnog centra. Znaš koliko me ljudi pita? Ima i anegdota, neki su 22. oktobra bili u fabrici. Znaš, kupili su ranije karte, ljudi nisu ni gledali mesec koliko mi žurimo. U sporte ljudi. Znači, Vladimira Perića, Valtera. Tako je. Valter brani Novi Sad. To je tamo iznad Đačkog. Znači, gde su fakulteti. Da, ja sam prvi put išao i čekao pored druge zgrade. Broca i to je bilo, to je čudo. Kada počinje koncert? U 21.00, to je dobro. Hoće biti 21.00. Tako, uvek je bilo kod nas u zadnje vreme, ne znam da li si ispratio. I te polutanske varijante, gledamo da krenemo. Publika, sad je publika razbežen, pre su bili bendovi, jel? Da. Kada ček sat i po, znaš koga bi čekao sat i po, ja ne znam, ne bi se ženio onda nikad. Znaš, tako da, mi ćemo početi. Znaš, stvar je opuštena, 45 pesama traje, znaš, to je oko 3 sata, gore, dole. I znaš, hoćemo to da pružimo, to što mi imamo malo sebično, ali mi na probi, znaš, zato i opstajemo, nama je lepo i na probama, mi nekako to imamo, taj dar da gdje god sednemo, nama je lepo. Da li je neko pije, malo pijanije, ovaj trezor, ali uvijek šega. Bitno da je lepo, bitno da je lepo. Da ne spominjemo. Čome, hvala mnogo na gostovanju. Večeras se vidimo, naravno, u Studentskom kulturnom centru u ulici Branimira Perića Valtera, pored Đačkog, rekao vam sve. Tako je. I slušamo 45 pesama Amajlije. Ne znam da li ćete da otvorite sa dobrim drugom ili to ostavljate za kasnije. To je bilo prvo razmišljenje kad smo bacili ono. To je moja lična. Pošto to je stara škola. Hit, bum, učelo. Ali to je 45 minuta zaboravajući, a svirat ćemo ponovo. A ne bi da sviram, oštetit ću drugu pesmu. I onda smo krenuli. S prvom pločom ćemo krenuti. Eto, mala tajna otkrivena. Malo sam se otkrio za uveče. Mi sada slušamo. Hajde, malo dođi bliže i budi mi. Dobar drug.